Ćao svima, ja sam Lagdo i došli u novi klip na mom kanalu. Kao što vidite u naslovu, ovo je 20 načina da umrete u Pocket Edition Minecraftu, a ne u stvarnom životu. Ste čuli? Alo? Ne da skačeš. Da, evo su pravila neka. Welcome to 20 načina da umrete bla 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 bla. Izvinite, malo dosadno čitam, tako da ono. Pićemo odmah ovdje na click to me to start. Evo me. Ok, šta sada? Ok, TNT. Stiže TNT. Mislim da ovo čudo treba me spići u glavu, tako da ono. Ništa, stojim tu dok ovo ne dođe, ajde. Zanimljivo. Zanimljiv mehanizam. Ok. Sada će me digne u vazduh. Mi bukvalno. Ok, ovdje su isto neke gluposti, to me se ne da čitati, i da vidimo, ovo se zatvorilo. Ne može da se otvori, što je ovo. Tap the, peace button to get tip, ok, šta god. Kliknem ovaj dugme i dobijem uputstva kako da rešim ovaj level, ali mislim da sam dovoljno pametan i da dovoljno znam o ovom Minecraftu da mogu sam da se ubijem. Dovoljno pametan da mogu sam da se ubijem, koji sam ja lik. A ko normalno hoće se ubije, ajde ljudi, kažete vi meni to. Ok, ovo pičemo sve ovako. Ok, ovo se malo visoko stavio. To ćemo spičiti tu. Pičemo s ovim metalnim čudima. Inače, dugo nije bilo ovako običnih klipova. Tako da ono, sačekat ćete jedno 20 sekundi samo se ubijem. Odnosno da dođem do health ili 2, pošto ovo dugo traje. Ok, kao što vidite imamo još samo pola healtha, tako da idemo i to da skinemo više. Ali je ovo bilo dosadno. Ništa, idemo level 2, da vidimo što je u ovom chestu ima. Kanta lave. Ja nemam pojma šta sad treba. Možda ovako nešto. Da, to je to. Pičemo dalje da vidimo što je treći level. Ok, ne znam ja. Kaktus. Zanimljivo. Makar još se ovaj put neću zapaliti. Jau. Boli. U pomoć. Šalim se malo ljudi. Malo šal nije na odmet. Tako da gotovi smo i s ovim levelom. Koliko je to moguće. Pičemo dalje. Ovo je. U ovom chestu nas čeka. Voda. Metalni blokovi. Pickaxe. Ok, idemo samo se udaviti. Ok. Sad ćemo malo se zazidamo. Ako nemam šta pametnije raditi. Ok. Dajte ljudi, ja ću ovo malo obvezati, tako da ono. Ok, udavili smo se konačno. Da vidimo šta još imamo ovdje. Ovaj put u chestu nas čeka. Sad ću napraviti upaljač. Ajde samo da dobijem flint isprvi. Ok, pičemo dalje. Ajmo. Ajde, pukni više. Možda ako ga lomim s ovim. Ok, kako vidim nećemo mi skoro dobiti to. A evo ga. Kako sam rekao nećemo skoro, ja ga dobih. Ništa, malo ćemo napraviti ovako roštilj. Malo sam se opeko.
Sad djeco vidite da je još opasan ako se igrate s njim. Možete se ispeći. Kao što vidite. Ok, vidimo što nas čeka ovdje na 6. levelu. Opa, Eston čukice. Pošto ja dugo nisam se time bavio. Zaboravio sam kako šta ide. Sad ćemo na najgluplji mogući način da se ubijemo. A sad ćete vidjeti koji je to najgluplji mogući način. Stavimo ovo tu. U njega nabacimo ove strele. I opa. Ok, i to ćemo ponoviti jedno više. Konačno je. Čekaj, vidimo gdje smo sada. Tek 7. Jao, život. Vukovi. Ja nemam pojma šta sad treba se desi. Spawnat ćemo jedno kilo vukova. Uzmi više ih I vidite, ja im dajem još vukova, oni mene napadaju. I obišu oni mene. Kao šta ti je život. Ok. Jašemo svinju izgleda. Uzet ćemo sve to. Spawn svinjicu. Jao ne. Čekaj se. Ne. Jao. Ajde, dođi. Svinja, moja svinja. Ok. Izgleda smo upecali tu svinju. Za malo bez svinje da ostanemo, ljudi. A sad ćemo ostati bez života. Ok, 9. level. Da vidimo šta nas u ovom čestu čeka. Nakovanj. Ili ti anvil. Ok, da pokušamo ga bacimo sa tavanice. Ovdje pola. I još pola. Ok, 10. level. Šta ovdje treba? Ok. Pošto ne znam šta ovdje treba. Nisam. Kliknut ćemo ovo. Ok. Holland file in Duval. My English is very bad, tako da oprostite. Pošto trenutno ne znam što treba na 10. levelu, mi ćemo ovdje završiti ovaj klip, tako da ako ste uživali bacite like, ako niste nemojte bacite dislike. Također, ovo je pola mape, ako želite nastavak ove mape, da vidim jedno 50 lajkova najmanje, eto. Ako ispunite 50 lajkova, dobijate drugu epizodu sa sve 10. nivom, tako da još jednom kažem, ako ste uživali bacite like, a ako niste nemojte bacite dislike. Tako da, to je to za ovu epizodu. Odjava!